Pozdrav svima ljudi, evo da snimak jedan napravimo. Ovako, Drip sok je sok koji proizvodi Muđe sa svojim prijateljima, znači Muđe youtuber poznati. A evo Muđa, probao sam Drip sok i mogu ti reći da je fenomenalan. Ukus je jagoda lubenica, a imate ukus i limun, tako nešto, limun i još nešto. Ali sok je izvrstan i savjetovao bi svima da ga probaju, znači i dostupan je u Hrvatskoj, Bosni, Hercegovini i Srbiji, naravno zato što se Srbiji proizvodi. Hvala vam svima što ste pogledali ovaj video, obavezno lajkujte, kupite Drip, košta samo 3 eura i nešto centi u Hrvatskoj. Tako da, hvala vam puno što pijete Drip i u Muđino i moje ime. Znači, sponzor kanala uskoro će biti Drip, tako da, i to je u planu. Hvala vam puno.